Molim? Ja sam našao devojku. De? Ka? Ovde, u Ljigu. A de, odakle si? Pet dana. Odakle si? Iz Čačka. Jel? I počeo sam da radim ovde, ja sam našao devojku. Fino. Pa koje si godine? Ja sam 95. Pa moći! Jesa. Fino, ako si našao. Ako vas interesuje. Resta, slušaj. Jeste. Da bih kažem. Tako je. Ne možeš zaletiš odmah da se ženiš. Ne. Polako. Polako pa sigurno. Polako pa sigurno? Da. Isto kao moj drug Martin. On je išao polako pa sigurno. Slušaj. Ha? I da li ne da radi, da li navikla da radi. Ako je navikla u kafića ti da je sve... Ne volim ja kafić. Samo i pošte nego. Ali možda ona voli čovječe. Voli sve da saznaš. Sve? Sve, sve. Nemo da se prevariš sutra da te zavede. Pa nisi stigao ni tamo i vamo još ako ostane u drugom stanju. Ti si vezan do kraja života, a ona neće ništa, samo čeka da joj domisliš. Jo, znači da... Kako je sad vreme? Znaš šta, ja imam dva sina u ženicu, ali da sam muško sine, ne bi se ženila kakvi su sad i divojke. Sad čuje Bože, ovo jesu sve. Neće da radi, ništa može gleda u kafić i gleda, ma hoće da ti... Sad ti uzmu onu karticu što primaš bez ovaj... Platu. Ma sve će da ti ima da te zavede. Ja da, sam, ja sam imao devojku, ona hoće samo da ide na splavove u Beograd pa to, na muziku. E, ona će da te šala i da te miluje. Dođavala. Da te zavede. I dođavala. Do I ja... Dođavala posle. Zaludi me i posle ne znam gde će. Nema ništa. Kad se zaljubiš, gotovo je sve propada. Au. Ali moraš poistija da sve ispitaš. Da ispitam, pa tek onda. Da se ne zalećem. Ko muva. Ko muha Martin. Moj drug Martin se zaleteo tako i najebo. Pa znaš šta? Uletela mu klizeć iz dve noge. Martin.